petak 6. augusta u galeriji Kulturnog centra Lukijan Mušicki ljubitelji umetnosti imali su priliku da uživaju u izložbi umetničkih radova umetnice Ljiljane Fijat i promociji knjige U pokušaju da budem voda pesnika Zorana Bosnića. Prvo je otvorena izložba pod nazivom Lice prirode, autorke koja se pored slikarstva bavi i pisanjem proze i poezije. Bila sam učesnik zajedničke izložbe u organizaciji Kulturnog centra Lukijan Mušicki i besplatne škole slikanja na kamenim pločama iz Novog Sada, čiji je rukovodilac Biljana Vukajlović-Ristić. Na inicijativu direktora Kulturnog centra organizovana je ova moja samostalna izložba i ja sam vrlo zahvalna za toga, zbog toga, s obzirom da je ovo izuzetno lep prostor. Prvi put sam u Temerinu kao autor samostalne izložbe, a inače pišem i poeziju, prozu. Moja osnovna struka je ekonomska, odnosno ja sam doktor ekonomskih nauka. Pre svega inspiriše me Vojvodina, s obzirom da sam ja ovde rođena, tako da su teme vezane za ovo područje, to su ptice, lokvanji, ravnica, u svakom slučaju sve ono što je lice prirode kada je ovo podneblje u pitanju. Izložbu je otvorio direktor Kulturnog centra Dragić Tomić, a umetnički radovi se mogu pogledati do 23. augusta. Kulturni centar Lukija Mušicki je uvek otvoren za saradnju sa umetnicima različitih profila, različitih tehnika slikanja. Mi biramo umetnike koji će izlagati u našoj galeriji uz konsultaciju sa našim umetničkim savetom i po originalnosti radova i materijala koje koriste, koje primenjuju na svojim radovima. Što se tiče današnje izložbe koju otvaramo, za nju smo se odlučili upravo iz tog razloga, specifična tehnika, specifični materijali, i smatramo da je to nešto što će biti interesantno našim sugrađanima da dođu i da pogledaju. Ovo veče upotpunila je i promocija knjige U pokušaju da budem voda Zorana Bosnića, čije je ovo 7. izdanje zbirke pesama. 7. knjiga pesama U pokušaju da budem voda pojavila se i ugledala svetlost dana u martu ove godine. To je nastavak prethodne knjige Nepodojeni sneg, gde su moja razmišljenja nisu menjala. Ja i dalje nepopravljivo razmišljam moralistički, optimistički, pokušavam da budem u skladu sa prirodom i jednostavno da napravim neku vezu i spoj. Za razliku od prethodne knjige, ova knjiga je bazirana na, da kažemo tako, dve vrste poezije. To je ova refleksivna i misaona poezija. Ima dva poglavlja knjiga i u knjizi je 67 pesama koje pokušavaju da probude u ljudima ono zaboravljeno, ono pozitivno, ono što nas čini ljudima. Znači, knjiga pesama U pokušaju da budem voda zatvara jedan ciklus moj, faktički od druge knjige Prevoji, preko Nemira, tišine, neznanih junaka, Nepodojenog snega. Mislim da se sa ovom knjigom završio taj ciklus mojih razmišljenja i mojih tema koje sam obrađivao u tih 5 knjiga, a 8. knjiga koju najavljujem je iskorak u nešto drugo. Kulturni centar nastavlja sa svojim aktivnostima, te krajem meseca ljubitelje umetnosti očekuje otvaranje izložbe Snovi Aleksandre Pejić, umetnice iz Bačkog Jarka.